dragi naši gledalci, pravo tropsko vreme, temperatura je idealna da osetite čari Afrike. Gde? U Beogradu, Muzej Afričke umetnosti. Dobrodošli na Afrofestival. Afrike na jedinstvenom muzejskom festivalu u Beogradu. Tradicionalni Afrofestival održao se 29. i 30. juna u Muzeju Afričke umetnosti u Beogradu. Afrofestival već više od dve decenije okuplja muzejsku i najširu javnost sa ciljem da kroz edukativne i popularne programe kao i promociju afričkih umetnosti i zanata podrži zaštitu kulturnog nasleđa. Zaslužno za ovaj fenomenalan festival gde se osjećamo upravo kao da smo u Africi i nije nam žao ako nismo otputovali trenutno ovo tropsko vreme jer se osjećamo, možda smo malo u Egiptu ili nekoj drugoj zemlji, možda smo i u Tunisu, ali svakako smo u Muzeju Afričke umetnosti i razgovaramo sa direktorkom Marijom Aleksić. Sve čestitke na fenomenalnoj organizaciji. Hvala vam, hvala najlepše na lepim rečima i što iz godine u godinu pratite ne samo Afrofestival, već i druge događaje koje organizujemo u Muzeju Afričke umetnosti. Koliko treba truda i napora za ovako fenomenalan događaj? Teško je odgovoriti na to pitanje. Zaista smo dugo radili, mesecima, pripremamo, organizujemo, komuniciramo sa različitim saradnicima iz raznih afričkih zemalja da bismo na što bolji način i predstavili što širi spektar različitih izvođača, umetnika, gostiju iz Severne Afrike, Maroko, Tunis, Egipat, Alžir, Libija, zatim tu su nam gosti iz Angole, Demokratska Republika Kongo, tu su nam prvi put gosti iz Nigerije, iz ambasade u Budimpešti, s obzirom da ova zemlja nema u Beogradu svoje predstavništvo. Imamo saradnike iz mnogih drugih zemalja, iz Mozambika, studenti iz Udruženja Svet u Srbiji koji studiraju ovde, afrički studenti koji studiraju ovde na tom programu međunarodnom koje sponzoriše Ministarstvo spoljnih poslova. Svi oni na neki način svojim programima doprinose da mi imamo različite aktivnosti i za decu i za one nešto starije. Tu su bile radionice turbana, radionice oslikavanja murala, hip-hop ples, da ne nabrajam zaista, to je niz događaja koji se nastavljaju ili čak u nekim trenutcima paralelno odvijaju na različitim mestima u bašti. Subota i nedelja, ceo dan od 10 do 6, tako da bila je ozbiljna priprema, ali na kraju možemo reći da smo zadovoljni i vremenskim uslovima, vremena si poslužilo i odzivom gostiju, a upravo se spremamo i za centralni događaj dana, to će biti nastup Marka Luisa koji upravo treba da počne. Možemo reći da Afrofestival već decenijama jedan brend u Srbiji, tačnije u Beogradu, gde se održava sve na jednom mestu, gde možemo upoznati kulturu, tradicije i običaje afričkih zemalja i hvala vam na tome i želimo vam puno uspeha svakako i daljem radu. Hvala vam, mi smo tu za vas, za i ovog puta, ali i u narednim danima i za naredne događaje. Znamo da imamo pravog saradnika u vama. Ove godine učestvovali su ambasade Alžira, Angole, Brazila, Egipta, Konga, Libije, Maroka, Nigerije, Somalije i Tunisa i konsulati Gabona, Jamajke i Namibije. Zvanično obraćanje njegove ekscelencije Mohameda Amina Behaža, ambasadora Maroka o prati članova grupe afričkih ambasadora Srbiji, održale su nedelju pri svečanom otvaranju. Također svim prisutnim gostima obratio se i Stanko Blagojević, pomoćnik ministra kulture u Ministarstvu kulture Republike Srbije. Well, let me first thank you for giving me the chance to have an interview with you and let me start that Da počnem sa konstatacijom da nam je prvi zadatak danas bio da na ovaj festival donesemo i dobro afričko vreme. Danas je zaista vruće, baš kao da smo u Africi.
Dan Afrike je zaista prilika da pokažemo ljudima u Srbiji šta je zapravo Afrika, naše kulturno nasleđe, običaje, hranu i odeću. Egipat je deo afričkog kontinenta i mi danas predstavljamo našu tradicionalnu odeću, hranu i naše plesove. Više ste nego dobro došli, uživajte. Sada je sezona putovanja, šta nam preporučujete da posjetimo u Egiptu? Prošle godine je glavni trend u turističkim putovanjima bila severna obala Egipta. Ta destinacija je prosto eksplodirala. Već nekoliko turističkih agencija se specijalizovalo za dovođenje turista na severnu obalu. Aktualni su ne samo Maza Bay, već i Alamein, koju bih toplo preporučio. Beli, sitan pesak, kristalno plava voda i posebno interesantna za ljubitelje vodenih sportova. Ovde smo navikli na Sharm el Sheikh i Hurgadu, ali ova mesta su stvarno najbolja i podsjećaju mnogo na Maldive. Da, upravo ta sličnost sa Maldivima je neverovatna. Zato to upravo i preporučujemo, jer je to mesto gde i sami Egipćani idu na odmor. Što se tiče vašeg pitanja o bezbednosti, mogu vas uveriti da je broj turista u Egiptu ove godine zapravo u porastu i da je tekući konflikt koji se odigrava na granici Egipta zapravo nema nikakvog uticaja na turističku privredu Egipta. Egipat je maksimalno bezbedna zemlja. Ovaj konflikt je udaljen hiljadama kilometara od bilo koje turističke destinacije. Tako da vas sa sigurnošću mogu uveriti da su svi turisti u Egiptu maksimalno bezbedni. Zato slobodno izvolite posjetite Egipat. Thank you so much. Long live Serbia, long live Egypt and long live the friendship between them. U toku je Afrički festival, a među afričkim zemljama predstavila se Namibija. Vi niste prvi put, već tradicionalno ste na Afrofestivalu. Kako ste se predstavili ove godine? Pa kao i svake godine. Tu smo sa Muzeja afričkom umetnosti uvek u podršku. Malo predstavimo neke one proizvode iz Namibije, od nekih umetnike i sve to. A inače, uvek je dobro doživljaj i lep festival. Namibija je jako interesantna zemlja. Možemo reći da u poslednjih meseca vas se jako spominje u medijima na različite, da kažemo, načine i kao jedna podrška koju ste pružili u spoljnoj politici. A mi ćemo se sada vratiti na turizam. Zašto treba otići u Namibiju? Šta je ono što vi preporučujete da bi posetili vašu zemlju? Pa, ko što bih rekao, Namibija je jedna prelepa zemlja, ogromna. Različite vrste prirode ima, od pustinje do, ne bih rekao baš džunglu, ali savanu, pola pustinja, svesto safari je prelepo, hoteli su dobri, narodi su predivni, gostoprimstvo je ekstra. Druga stvar, kad dođe do hrane, najčistija je hrana, nema antibiotike u hranima, znači junetina je prirodna, nadmorske visine su ekstra i to treba da se proba. Kada je reč o hrani, možete nam približiti hranu, njihovo neko tradicionalno jelo, po čemu su specifična hrana? Pa specifična hrana oko toga da, mislim, slično je naša hrana. Voli Namibijci isto roštilj puno. Znači, tamo se ima roštilj, specifično začin, kapana što je malo ljuči. Znači, ono ko voli neko ona, iz Leskovca ili taj kraj malo ljuči, to njima bilo dobro, ali po tome isto meso je baš dobro. Riba je pogotovo prirodna, okean je ogroman, hladna Atlantski okean je tu, pa king klip je super, kabalju, oslič je fenomenalan. Znači ima sve od mesa do ribe, znači za svakog. Ja uvek pitam za slatkiše, kad je desert u pitanju Namibije, šta probati? Pa, slušaj, kad je toplo, sladoled. I sad je počelo dosta u poljoprivredi da se gura od povrća, pogotovo sad malo i voća. I sad imaju svoje, znači zbog ono tehnologije što se menja u proizvodnju i poljoprivredu. Sad počne Namibija da malo raste sa svojim proizvodima malo bolje, šta je baš fenomenalna stvar. I ukusnije su voće iz Namibije. Kad je reč o kulturi, po čemu se razlikuju i po čemu je slična Namibija Srbije?
po kulturi slično gostoprimstvo, gde razlikuje je možda da su opušteniji. Opuštenije, ono, sve lagano, lagano, malo, da kažem, malo kao na jadransku stranu, mediteransku stranu, ono, manjana, manjana. Ali opuštenje ljudi, ali stvarno su prelepe i fini i to. I tu ima sličnosti sa Srbijom isto, pogotovo, i kao što kažemo, gostoprimstvo ti je najbitnije. Puno razloga da se poseti Namibija, koliko ste vi već dugo tamo? Pa ja sam u stvari rođen dole, znači tamo sam odrastao, pa sam bio malo u Južnoj Africi i onda sad u Srbiji, tako. Možemo onda zajedno pozvati naše gledalce da posete vaš rodni kraj, možemo slobodno reći. Može, samo da nosite dobre patike, zato što ćemo puno šetati i dobar šeši zbog sunce. First of all, thank you very much for giving me this opportunity to talk about my country. Pre svega, zahvalila bi se na tome što ste mi dali priliku da govorim o svojoj zemlji. Naravno, Afrofestival je događaj kome prisustvujemo svake godine. Mi smo veoma ponosni što pripadamo afričkom kontinentu. I možda to ne znate, ali Tunis je i dao ime samoj Africi. Tunis se zapravo zvao Afrikija, tako da se to ime u stvari kasnije proširilo na ceo kontinent i veoma smo ponosni na to. Meni je naravno prvi put da učestvujem na ovom lepom festivalu, jer ja sam u Srbiju stigla tek pre 8 meseci i veoma mi je drago što predstavljam našu tradicionalnu kulturu našim srpskim prijateljima. Tradicionalno već godinama srpski turisti idu u Tunis. Pošto je sada letnje vreme i vreme je letnjih odmora, šta biste preporučili da se poseti u Tunisu? Pre svega bih pozvala sve srpske turiste da posete naš štand ovde na festivalu, jer tu su predstavljena neka naša tradicionalna jela. Naravno, najpoznatiji je kuskus. Takođe, predstavili smo i neke ručno rađene suvenire kako bismo potakli radoznalost ljudi u Srbiji da posete Tunis. Prošle godine smo imali dosta posetilaca iz Srbije. Kao ambasador Tunisa veoma se radujem srpskim posetiocima jer smatram da imamo dosta toga zajedničkog. Pre svega nam je zajedničko da uživamo u životu, dobroj hrani i uvek se radujemo dobroj zabavi. I would like to invite more Serbians to visit Tunisia because I feel that we have many similarities. We enjoy life, we like nice food and we like also to do fiesta every time. U Tunisu imamo mnogo lepih gradova kao izvanrednih plaža, ali svakako bih preporučila i posetu kulturnim spomenicima kao što je Koloseum, grad El Djem, onda čuvena Kartagina i još mnogo toga. Ali moram ovde pomenuti ono što možda mnogi Srbi ne znaju, jeste to da u Tunisu postoji 3 srpska vojna groblja iz Prvog svetskog rata, koje mi pažljivo čuvamo jer smo u vreme Velikog rata prihvatili više od 50.000 srpskih vojnika i mislim da to predstavlja neizbrisiv znak prijateljstva između naše dve zemlje. And this is a very important sign of the big friendship between our two countries. Održao se nastup poznatog muzičara i kantautora Marka Luisa. Posetioci Afrofestivala imali su priliku da uživaju u izvođenju Markovih numera koje predstavljaju miks R&B, funk, soul i hip-hop i afro ritmova. Marko Luis, pred nastup, da li ste spremni tropski afrički dan u Beogradu? Osjećam se kao da smo u Africi, mnogo je dobar vibe. Bolje ovako da je vrelo nego da je kiša i da možemo ovde da se istopimo svi zajedno, da. Šta ste pripremili za ovu nestrpljivu publiku koja vas upravo očekuje? Pa kao i ne samo na mene što je uticala afro muzika, nego da na ceo svet. Danas sam prilagodio baš da budu one pesme gde je baš uticaj Afrike bio u mojoj muzici, u ritmu i tako dalje, tako da sve će biti uglavnom moje pesme, ali baš za mešanje.
Da li ste imali priliku da posetite neke od štandova i možda neka vaša omiljena afrička zemlja? Pa, bio sam nešto na brzaka dok sam išao do backstage-a, ali sam ja ovde čest gost u Afričkom muzeju na pikniku i tako dalje. U suštini, imao sam prijatelje iz Angole koji su jako bliski, tako da eto, nekako uvijek negde, neka država gde nekog poznaješ, onda ti je to možda najbliže. Upravo ste rekli da ste čest gosti da podržavate sve aktivnosti Afričkog muzeja, odnosno Muzeja afričke umetnosti, zajedno sa direktorkom Marijom. Stvarate jednu lepu atmosferu za nas ovde da uživamo. Jako sam srećen da se desi ovaj nastup. Nisam planirao ovog leta da sviram uopšte u Beogradu i oni kao jako spontani još preko dana, će biti dosta klinaca, super, baš mi je drago i bit će ovo jedan od lepših dana. Evo, za sve ljubitelje vaše muzike, gde vas možemo vidjeti u narednom periodu? 12. jula sam na Exitu i inače, eto, pratite moj Instagram page, tu piše svašta, bit će tu i Crna Gora, evo sad smo u Ulcinju, 5. imam koncert veliki na velikoj plaži, na Paša, Kite Clubu, eto, bit će tu i Užice i svašta nešto. Želimo vam puno uspeha u daljem radu, a sa vas ostavljamo, publika nestrpljivo očekuje. Hvala puno, jedva čekam. Mi svakako vidimo jednu, da kažemo, zadovoljnog posetilaca na Afrofestivalu. Prvo, svaka čast za imidž, to moram da pohvalim. Hvala. To je, samo možda su tragovi Afrike ostali u meni, da kažem, možda i u genima, jeli? I posle dugogodišnjeg praktično boravka, da kažem, i u Africi, prvo odlazaka na odmore, a onda i malo radom i poslovno tamo. Vezala sam se za afrički kontinent i kažu, jednom kad se zaljubite u Afriku, nikada se ne odljubite. Tako da, definitivno, Afrika je moj kontinent. Vi ste naš idealan sagovornik. Možete preporučiti našim gledalcima neku vašu omiljenu zemlju, šta treba posetiti, koja kultura, koja zemlja, hrana? Afrika je toliko veliki kontinent da se prosto od samog severa do juga je toliko velika razlika, tako da mislim da za taj kontinent trebaju godine da se obiđe. Gde ste vi bili? Pa ja sam bila u Egiptu, najduže vremena provodim u Egiptu, tako u Sudanu i u Džibutiju. U Džibutiju ima možda više tog afričkog, da kažem, doživljaja, zato što dolaze i ljudi iz Etiopije, iz neke centralno istočne Afrike se sastaju, tako da tu je zanimljiv spoj kultura i od arapskih do afričkih, znači sve je izmešano, od pravoslavlja do katolika, sve je bukvalno ono, tako da mislim da svaku zemlju treba posvetiti joj vreme i videti šta nam ona nude, od hrane do svih boja, materijala, do prosto kulture njihove i muzike koje je toliko velika i širolika, različita. Sve ono što ste vi rekli, smo mi upravo doživjeli danas ovde u Muzeju afričke umetnosti, gde smo se upoznali sa kulturom, tradicijom raznolikih zemalja. Što je ono što se vama svidelo ovde u Beogradu? Afrički muzej u stvari od davnina, koliko se ja sećam, i pre nego što sam otišla u Afriku, ja sam dolazila često do Afričkog muzeja, zato što su imali ovakve neke manifestacije koje mene prosto oduševljavaju. Ovaj spoj ljudi koji je, opet da kažete, iz Srbije, opet je bio u Africi, doživeo Afriku, jednostavno ovde sada osjećate se ipak da pripadate nekom kontinentu u Afričkom muzeju i hvala Afričkom muzeju što nas je u stvari, što nam približava afričku kulturu na sve moguće načine. A mi smo pitali nekih posetilaca Afrofestivala kako im se dopada ovde. Ovde ste prvi put? Dobar dan. Ne, dolazim poprilično često, dakle svake godine manje više. Uvijek je divna atmosfera, različite kulture, različite tradicije se ovde susretnu, uvijek bude dobar muzički program, bude drugih pratećih programa, kuhinja dobra, dobro piće,
divan ambijent, mnogo finih i kako bih rekao, pristojnih i nasmenih ljudi. A slučajno ste nabasali na mene, ja danas gostujem upravo na koncertu Marka Luisa koji svira danas sa svojim bendom ovde kao headliner. Tako da, eto, nadam se lepom događaju do kraja dana. Da li ste možda izabrali neku afričku zemlju koju ćete posetiti nakon festivala? Šta vam je najviše privuklo pažnju? Znate šta, ja inače Afriku zaista volim i užasno mi je prijemčiva. I sa svojom mistikom i sa svojom simbolikom, nažalost, nisam nikad bio još, ali bih voleo da, šta ja znam, možda odem nekad Zanzibar, nemam pojma, to, Tanzanija, nemam, Kenija, šta god. Zaista bih voleo da posetim, imao sam neke prijatelje koji su putovali ranije i u Nigeriju i tako dalje. Imam neke prijatelje iz Južnoafričke republike, nevjerovatnu želju imam da odem, ali do tada ovde se družim sa njihovim narodom. Ovde se sada kao i Africi, uživajte. Apsolutno, hvala takođe. Nadamo se da ste uživali i da ste takođe uživali u Puls Afrike na jedinstvenom muzejskom festivalu u Beogradu. Oh,